Pozdrav svima ljudi, ne mogu da ne prokomentarišem jako kratko Aleksandra Vučića, aktuelnog predsjednika Republike Srbije, koji je rekao da ova zemlja kupuje negdje između jedne četvrtine i jedne trećine. Dakle, to je rekao u Washington, da, znači SAD kupuju taj neki procenat naše vojne industrije, odnosno naših produkata, koji mogu slučajno da završe u Ukrajini. Jao, slučajno ne postoji u klauzulama poslednji korisnik. Ne, u Srbiji sve može i ništa ne može, samo po potrebi aktualnog režima ili oni koji su uz aktualni režim ili upravljaju aktualnim režimom, kao recimo američki ambasador. I jednostavno, Srbija će, kako on kaže, za par godina, u naredne 3 godine, kupovati svo svoje oružje, neće prodavati nikome, pa niko neće nama moći da kaže da li to oružje ide negdje. Bravo, Vučiću! Odbrusio si Amerikancima, odigrao si vitešku pobedu. Ja mislim da su Knez Lazar i ostali zabezeknuti. Ne mogu da veruju šta si uradio. Svaki čas, samo tako nastavi. Svi te podržavamo. A co, Srbi ne? A co, Srbi ne?